Poštovani gledalci, evo nas uživo u studiju. Kao što smo najavili, da danas ćemo imati jako zanimljive goste, a naši prvi gosti danas su fudbaleri Dinama, Dušan Petričević i Zoran Vujović. Dobar dan, dobrodošli. Dobro dan, bolje vas našli. Dobro dan, bolje vas našli. Dušan i Zoran su u Dinamo stigli od ove sezone i možda niste ih viđali ovako u našim emisijama, inače ovi koji su došli na početku sezone već smo ih zvali sve u goste, zato sada morate da ovde ostanete jedno sat vremena. Nije problem, onda dok se prolepše vreme napolje. Tako je, da čujem neke, ne znam, kao da neka kiša pada ili je, nije. Pa pada neka kiša, ali ovde, ovaj maj je totalno ono, što se kaže, crazy. Yes. Jedan dan je topo, drugi dan je vruć, bukvalno promeni se četiri godišnja doba za jedan dan, tako da, ali doći će valjda i lepo vreme. Ali vi ćete završiti sezon. Da, ali što je najvažnije, da, što je najvažnije, vreme idealno za trening, za fudbal. Mi sportisti, futboleri, najviše volimo ovako vreme, da je kišovito, malo prohladno. Jesi šališ ili zaista? Ne, ozbiljno, ozbiljno. Nekako se otvore pluća i onako svi su, nije previše sparno, onako je, ima dosta prostora i za trčanje i za sve, tako da, ono, mi futboleri volimo ovako kad je kišno malo. Zdaj, jel ti, Zorine? Pa ja isto. Ja idem iz kišovite Danske, da znate. Da. Tako da se navikao. Da, pitat ću vas kasnije gde ste igrali, pre toga obojici imate, da tako kažem, neku internacionalnu karijeru o tome ćemo nešto kasnije, nego da se sad osvrnemo na ovo što ste uradili na ove prethodne tri vezane pobede. Jako ste nas obradovali i na neki način izborili plasmanu, odnosno ostali u ovom rangu takmičenja. Teoretski vam treba još jedan bod, ili tako? Pa da, teoretski, ali to matematičkim smislom, tako da mislim 99% da smo obezbedili opstanak u drugoj ligi Srbije, što je i bio cilj, naravno, kad smo došli. Veliki uspeh za nas, za klub, za grad, sve super, znači, izborili smo ono što smo došli ovde, baš smo komentarisali ja i Dušan pre nekih meseci i po dana kad smo bili u opasnoj zoni ispadanja, rekli smo, kada nismo do sad ni sa jednim klubom ispali iz lige, nećemo ni sa Dinamom sigurno, tako da mora se borimo i da izborimo opstanak, i tako je bilo. Znači, vi ste nam doneli sreću? Pa dobro, nismo mi sami, ceo kolektiv izbacuje pojedinca, preposlednju utakmicu, to smo bili ja i Zoran, poslednju Stavrić je dao gol protiv Bežanije, pobednosni, i u principu ceo kolektiv, cela ekipa od prvog do poslednjeg, stručni štab, svi smo zaslužni za ovaj uspeh, tako da ne bih ja to izdvajao pojedince. Da, pobedili ste ekipe koje su onako iz vrha tabele, evo prestojimo i sutra jedna izuzetno jaka utakmica sa ČSK Pivarom i oni su treći na tabeli. Šta je ono što očekujete? Mislim da moramo ući kao što smo ušli protiv Bežanije, protiv Borče, protiv ovih ekipa iz gornjeg dela tabele. 100% svi za jedno, jedan za sve, i mislim da neće izostati pozitivan rezultat sutra. Da, imali ste nešto ovog proleća i dosta problema sa povređenim igračima, eto, Milenković i Anđelković ne igraju već duže vreme, pa i Marko imao problema, pa i ti nisi igrao jedno vreme, je sad sve u redu? Pa sada je sve u redu, ali kao da neko bacio čini na ekipu Dinama, znači, od moje povrede glave, Markove, što kažete, Nemanja, Anđelković imao stravičnu povredu noge. Ja mislim sada da se to napokon smirilo i da će biti sve okej. Mi smo se šalili na jednoj konferenciji za novinare, prosto uplašimo se kada šef kaže, izdiktira onaj spisak ko sve neće igrati, onda ko će igrati. Da, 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 veliki, veliki problem sa povredama smo imali tokom čitave polusezone. Možda nas i to malo omelo za malo bolje rezultate, ali stvarno imam jedan jako dobar, kvalitetan tim sa dobrim skupom pojedinaca, tako da sada, eto, videli ste sami zadnji 3-4 utakmice kada smo bili svi zdravi, orni, da smo napravili neki malo bolji rezultat i kao što smo rekli, 99% opstanak u ligi. A je li to fraza kada se kaže imamo dobar tim ili zaista to mislite? Ne, zaista je tako, kad pogledate možda onako pojedinačno igrače, svi su imali za sebe neke karijere ili internacionalne ili superligaške ili drugoligaške, ali napravili smo stvarno jedan sjajan tim, skup dobri pojedinaca, jak kolektiv, tako da to je, ja mislim, glavni razlog to što smo ostali
u ligi. Kako je tvoje mišljenje? Pa ja bih složio sa Dušanom da je skup dobrih pojedinaca, spoj mladosti i iskustva. Ja sam rekao na jednoj konferenciji da ima mnogo dobrih i mladih igrača, što iz Vranja, što iz okoline, tako da treba da je prospekt da slušaju nas stari igrače i nadam se da su učili i učit će još u narednom vremenu, u vremenskom periodu, tako da stvarno je dobra ekipa. Ja kažem samo žal za tim povredama, imali bi mnogo bolji uspeh nego što je sada, ali ja se nadam iz ove dve utakmice ćemo još bolji uspeh izvući. Ovdje nije neka velika razlika na tabeli, znači bukvalno ako pobediš jednu utakmicu ti si već negde u sredini, znači nema tu neke velike razlike u kvalitetu između klubova, po tome je i specifična prva liga. Da, pa ja sam baš igrao slučaj juče gledao tabelu, mi sa naredne dve pobede možemo budemo treći bukvalno. Tako. Znači, sve je izjednačeno, svi klubovi su tu, gore, dole, po kvalitetu, tako da nema neke velike razlike. Liga je jako izjednačena, kažem opet, da smo imali malo sreće, možda i mnogo bolji uspeh imali. Jedino se napredak izvojio, ali dobro. Oni su privijemaju, ja mislim, od 20, možda nekih 15 bodova više. Da, oni su se baš izdvojili, ja mislim, čak u prvom delu sezone da su napravili veliku razliku. U drugom delu sezone ne bih nešto pohvalio sa nekim dobrim rezultatima. Verovatno iz tog razloga što su se baš odvojili u prvom delu, verovatno su neki mlađi igrači dobijali više šansu, tako da stvarno zaslužili su ljudi ulazak u ligu. Eto Bačka i ona izdvojila se u prvom delu, ušli su, mada nisu imali neke rezultate u drugom delu. Gledajući tu tabelu proleće, jedni i drugi nisu se nešto izdvojili u ovom delu. Pa i napreda, gledali smo ih ovdje u Vranju, nije to neka ekipa koja se baš toliko razlikuje po kvalitetu od ovih koji su u donjem delu tabele. Mi smo ih čak i pobedili u prvom delu. Da. Pa nije, kao što je rekao Zoran, liga je izjednačena, timovi su dosta slični po kvalitetu. Eto, i protiv Napretka prvo kolo, da smo imali malo više sreće te sportske, verovatno bi pozitivan rezultat napravili, ali eto, u fudbalu isto dosta bitna sreća. Ali nećemo da gledamo... Koliki je procenat sreće, koliki talenta, koliko rada? Pa ima svega pomalo. Ja mislim da je rad izuzetno bitan, da je možda čak bitniji nego talenat i ta neka sreća fudbalska. Normalno, bez talenta nema nekog, što se kaže, nekog uspeha prevelikog, ali opet sve to ide jedno za drugo, sve to vuče, znači ako si... Iole talentovan, znači moraš da budeš vredan, radan, da bi taj talent isplivao. Što se tiče sreće, to isto, kao što sam rekao, vučeno za drugog. Tako da, sve što se kaže, bitno pomalo. Mi smo čuli za vas u Bojicu, je šef Vladan Petrović rekao da ste izuzetni talenti, za tebe posebno, kasnije smo upoznali Zorana, videli kako on to radi na terenu. Da nam kažete nešto više o vama, gde ste igrali, ti si iz Kruševca. Tako je, ja sam iz Kruševca, počeo sam u Napretku iz Kruševca kao dete sa 8-9 godina, potom je kupio Obilić, sadašnji prvoligaš, na čelu sa Željkom Ražnatovićem i Svetlanom. Kao dete sam otišao sa 14 godina, prošao sam ceo omladinski i kadetski staž, za prvi tim sam igrao neki 2-3 godine. Potom se vraćam u matični klub Napredak, iz Napretka sam otišao u Iran, bio sam u Iranu jednu sezonu, u Teheranu. Potom sam se vratio u Borac iz Čačka sam, da napomenem, debitovao za reprezentaciju, A reprezentaciju, imam dva nastupa, potom odlazim u Kazahstan godinu i po dana, iz Kazahstana u Kragujevac, iz Kragujevca sad u Dinamo iz Vranja, tako da... Pa dobro, to nije dugačka, ništa ni uobičajeno kada je fudbalska karijera u pitanju, ili tako? Tako je, ja mislim, 32 godine, mislim, dosta kluba sam promenio, tako da, ali ne zaustavljam se, još ima tu snagi i elana da još za kvalitetnih partija. Još dva ugora napraviš. Da, šta. Ovaj Teheran mi je jako zanimljiv, morat ćeš to da nam ispričaš. A Zorine, ti si iz Beograda? Nisam, ja sam rođeni Kragujevčan, znači tamo sam počeo svoju karijeru u Radničkom iz Kragujevca. Isto sam putem Beograda krenuo, prešao sam u Partizan sa 14,5 godina. Posle Partizana sam bio u fudbalskom klubu Teleoptik.
posle te lopti kad sam bio u Metalcu iz Gornje Milanovca, posle Metalca Banat Zrenjanin. Iz Zrenjanina sam otišao malo inostranstvo, to je bila Mađarska, klub je bio Videoton. Iz Mađarske sam prešao u Novi Pazar, iz Novog Pazara Makedoniju u FK Metalurg, iz FK Metalurga u Grčku Agrotikos Teras i na kraju, kao što sam rekao malo pre, bio sam u Danskoj jednom klubu u drugoj ligi, zove se Vence Isra. Mm-hmm. Iz Vence Isra u Dinamo Zagreb. Malo je drži repertoar klubova. I koja je onako sredina na vas ostavila neki poseban utisak? Ti si igrao i u Novom Pazaru, Vranje, Novi Pazar, to je nekako slična sredina. Sada sam te da kažem, jako slična sredina, jako sličan mentalitet ljudi, jako slična kultura, stvarno dva grada koja se mnogo podudaraju po mnogim stvarima. Imaju to šetalište Čaršiju, mnogo živahan grad, kafići, sve. Dosta sličnosti. Baš sam pričao sa jednim drugarom koji je iz tog kraja, sa njim sam pričao da i on se slaže sa mnom kao da dosta sličnosti ima. Baš ta kultura i nekako splet ljudi, to baš. Vi jako puno pažnje se obraćaju na taj njihov klub, živi se za fudbal. To su neki šefovi koji su bili tamo, pričali nam da je zaista, znači, ima velikih sličnosti, ali da je ono, fudbal na prvo mesto. Fudbal sport broj jedan. Ubedljivo sport broj jedan, kao i u Vranju, složio bi sa vama, znači, živi se za taj dan kada se igra utakmica, pogotovo kada su dolazili Zvezda i Partizan, to je neverovatno bilo, neverovatno. Dopalo mi se ovo što si rekao, Partizan, zato smo ti pozvali. Da, zato što sam ja Partizan. Bio sam inače zvezda. Zašto si onda igrao u Partizanu? Mladalačke greške. Od takvog kluba se ne odbija, iskreno. Naravno. Da, Dušane, kakvo je tvoje iskustvo eto, iz Teherana, iz ostalih klubova? Koja sredina na tebe ostavila utisak? Pa, svaka sredina je bila posebna onako za mene. Što tiče Teherana, zaista jedno specifično mesto, specifični ljudi. A se razlikuje, mislim, fudbal je fudbal tu. Pa fudbal je fudbal, svi igraju fudbal i oni, mislim, ono, da bih rekao, Iran, ono, ne znam, pa ko igra fudbal, da igra fudbal, svi danas igraju fudbal. Eto, razlikuje se u toj veri ponajviše, oni su izuzetno onako verski orijentisani sa nekim svojim islamskim običajima, ali ja sam profesionalac, samo sam otišao on za sebe, za svoju porodicu, za svoju karijeru, tako da privikne se čovjek na sve. Tako da, ma ti si otišao tamo da igraš, pa normalno, tako da je jedno lepo iskustvo. Teheran, 20 miliona stanovnika, preveliki grad, bukvalno sećam se da sam na trening putao po 2 sata, tako da kolim po 2 sata, tako da izuzetno zanimljivo mesto, puno nekih istorijskih sadržaja, stvarno je ostavilo jedan fenomenalan utisak na mene. A ostali gradovi, ostale sredine? Pa, eto, bio sam i u Kazahstanu, promenio sam 2 kluba, 2 grada. Jedan grad je bio malo manji, Karagandi. Sa tim klubom iz tog grada, Šahtjorom, sam osvojio titulu, bio sam prva Kazahstana. Potom odlazim u Astanu. Astana je onako najzanimljiviji, najlepši klub sa najlepšim stadionom. Glavni grad Kazahstana, isto jedna fenomenalna sredina. Sa fenomenalnim uslovima, stvarno jedan pravi evropski klub i isto kao iz Teherana nosim baš jedna lepa sećanja iz Kazahstana. Zanimljivo. Pošto se sezona bliži kraju, evo, ostala su još 2 kola. Rano je pitati vas kakvi su neki vaši planovi, ali evo, je li ovo dovoljno? Mislim, ovaj prijem na koji ste ovde naišli, ljudi, situacija u klubu, je li to neki dovoljan razlog da možda razmišljate o tome da ostanete? Ajde, Duša. Pa, šta bih rekao, mi stari igrači, prilike, kako bih rekao, što smo na zalasku karijere, prvi cilj da opet odemo u inostranstvo, da opet obezbedimo svoje porodice, jer nije isto kad imaš 20 godina ili 30, 32, nama je prioritet, mislim, što tiče mene lično, ja mislim isto da Zoran tako razmišlja, da je prioritet da opet pokušamo u inostranstvu, da napravimo neki kvalitetan ugovor. Ako ne bude ništa od toga, što se tiče mene, ja stvarno sam prezadovoljen u Vranju,
što ste vi rekli, i odnosom ljudi, i odnosom kluba, i stručnim štabom, i stvarno su me primili fenomenalno. I ja mislim da sam i ja uzvratio igrama na tom prijemu, tako da što da ne, razmišljam u tom pravcu ako ostanem u Srbiji, što da ne, Vranje je jedna dobra sredina, Dinamo je jedan dobar klub, tako da, naravno, što da ne. Zarene? Pa složio bi se sa Dušanom u vezi Dinamo, stvarno odlično su nas prihvatili i uprava i navijači. Grad kao grad, rekao sam malo pre, fenomenalan, tako da razmišljenje o nekom ostanku Dinamo još uvek iskreno nisam razmišljao. Sad pre svega o čemu razmišljam, jedan dobar odmor, nekih 10 dana posle svega ovoga. Posle tog odmora vidjet ću, razmislit ću šta je činiti. Malo pre kad ste spominjali tu fudbalsku sreću, to je ta sadašnja sreća koja treba da usledi, to je neki naredni transfer ili mogući opstanak u Vranju, vidjet ćemo, sešt ćemo sa ljudima, popričat ćemo prijateljski šta nam je činiti, pa će da vidimo. Da. Jeste vi imali prilike da osjetite nešto tog vranjskog, da tako kažem, odnosa, odnosno mi smo pričaju, govore da smo jako gostoprimljivi, da volimo da se družimo sa ljudima koji dođu sa strane, jeste uspjeli nešto od toga da osjetite ili imate neka drugačija iskustva? Pa ne, ono sve je proteklo stvarno nekom okej odnosu, ljudi su stvarno onako prijatni, korektni, druželjubivi, tako da ja što tiče mene nosim pozitivne iskustva što tiče ljudi. Ja isto, stekao sam čak i 2-3 mnogo dobra prijatelja od Vranja za veoma kratko vreme, tako da bih složio sa vama. Veoma ste gostoprimljivi i veoma dobre provode imate. Dobro, nećemo o tome da pričamo, vi ste sportisti, vi se ne provodite. To je danas, on je mislio da je danas je dobar provod posle kuća, spavanja, odmor. Da, naravno, tako je. Da, kako su neke prognoze za sutrašnju utakmicu? Pa ništa, mi izlazimo, što se kaže, u najjačem sastavu. Što je rekao Zoran na početku emisije, nama je teoretski bod potreban da bi i matematički sve brige prebrinuli oko opstanka. Izlazimo u najjačem sastavu, tako da igramo sutra svi i očekujem pobedu. Ja uvek idem na pobedu, tako i sutra. Volio bih stvarno da se oprostimo od vranjske publike sa pobedom, baš protiv ekipe koja je iz vrha tabele. Znate sami, celo ovu polusezonu mi najbolje igramo sa ekipama koje su u vrhu, tako da ja mislim sutra neće biti problema, sigurno, sa Čelarevom. Što se pristupa tiče, sigurno da ćemo svi 200%, evo ovom prilikom pozivam publiku da dođe u što većem broju, tako da se oprostimo na super način i sa novom pobedom. Posle vam predstoji i Proleter, gostovanje u Novom Sadu i završavate. Pa da, posle u nedelju Proleter i to je to. Mislim, dve utakmice u ovoj nedelji. Tako je, napor. Tako je, naporna nedelja, zaista, subota Bežanija, sutra Čelarevo, pa potom put za Novi Sad. Ali dobro, mi smo profesionalci, to je naš posao, znači to smo odlučili da radimo, da igramo, tako da ništa nije teško. Kako vaše porodice reaguju na to što ste non stop van kuće? Pa teško, ja imam suprugu i bebicu od godinu dana u Beogradu, tako da kad god uspem odem da ih posjetim. Oni nisu bili nijednom u Vranju, ali dobro, mislim, ovo je moj posao, tako supruga je znala u što ulazi kad unapred je morala da odluči, da se zabavljamo i posle venčamo, tako da šalu na stranu, nije lako, ali dobro. Bože moj, izdržali smo sve, o kraj sezone za 10 dana, poćemo lepo da odmorimo, otići ćemo negdje na more, malo da se odmorimo i ja i oni, tako da, eto, to je to. Zorane? Pa navikne se čovjek, evo, pa znati sami kad smo rekli, sa 14,5-15 godina se odvojili svoje kuće, tako da nekako čovjek se navikne u toku života, kao vojnici smo. Tako je, odričemo se od svega, znači, ali opet postoji taj odmor, postoji to vreme za porodicu, tako da rekao sam i sam, jedva čekam tih narednih dve utakmice se završe i da idemo. Pa dobro, ovo je već postao vaš način života, pa i oni ljudi koji su vaša porodica, vaši prijatelji, su već morali da se naviknu na to. Jest, slažem se, ali opet nije lako, evo, ovim putem pozdravljam suprugu
I ovaj, nije lako 3 mjeseca sama sa detetom, opet nije to mala stvar. Ovaj, stvarno onako junečki izdržala sve, ali dobro, Bože moj, još malo pa ćemo da budemo svi na okup opet. Tako je. Mi vam želimo puno uspeha naravno na sutrašnjoj utakmici i naravno u Novom Sadu. I ja bih voljela da budete moji gosti u novoj sezoni, ali naravno želim vam i puno sreće ako uspete da sklopite neke internacionalne ugovore. Hvala vam na pozivu. Hvala vam. Bili su ovo Zoran Vujović i Dušan Petronijević, fudbaleri Dinama. Oni sutra igraju jako važnu utakmicu sa ČSK Pivarom od 17 sati. Evo poziv svim navijačima da odu do stadiona sutra u 17 sati i naravno pružaju im podršku i na najbolji mogući način da se pozdrave sa vranjskom publikom. Ostanite dalje uz naš program. Imamo još.